Znači, izvinjavam se što nije bilo dugo klipova, nije bilo 3 dana, tako nešto. Nadam se da vam to neće mnogo smetati nešto. I znači, ko je gledao ceo prošli klip, pogledajte ga. Ko je gledao, znači, ceo, sigurno se pita zašto nije škola kašijala. Inače, ja bi snimio to, ali ne znam koju kartu, pošto sad ima i drugih youtubera mnogo što snimaju to, pa ne znam koju kartu, napišite u komentare da vam objasnim. Znači, ja imam ekipu s kim ću to raditi, evo ovdje Pozajt, šta je, JT, ok, znači da, King level 3, nice. I da ovo unapređujem, znam, bili su im mnogo mali, ali eto, znači, ne veze. Ovdje imamo jako dosta nije bitno sad, zaboravio sam kako se beše zovu. Tu nam je ušao jedan Tempra, on je jako dobar, ali svi smo jebali, bili smo isti. Sad me malo preteko to, ali nema veze. Znači, što se tiče klana, on je sve jači, nema više reći, uđite, znači, fenomenalni smo. U klanu Bomarks imam tu nekoliko, znači, ljudi, bolji smo od kristala i njih ima manje, pa zato. Inače, bolji smo za jedan trofej, to je jako to. Šalim se, znači, ovaj ljudi youtuber, ja mislim da on snima, ali nisam sigurno, ne znam kako se zove kanal. Ako vi znate, pišite naravno opet u komentarima. Inače, vidite ljudi, za još malo, još 7 sati, to će biti na već tamo. I da oderem ovog prvog, mislim neću da ga oderem, ali iz vezi ću sigurno uništit ću ovo sa lightingom. I ovo neće da me puca, ja ću ovdje da na ovom ovdje delu možda uzmem i TH, ali ne verujem pošto imam mnogo ovdje jake air defense. Znači, probat ću i TH da mu uzmem, ali jedna zvezdica ide, brate, ide. Samo ovdje moram da mu izvučem iz klana ako išta ima. A što se tiče drugog ću da oderem, znači tu nema reći, znači, evo, vidite. A to je to, samo sam htio da vas obavestim i da kažem sve za to snimanje, a to je to, poz.